U kongresnoj sali zgrade termomineralnog kupatila u petak 15. septembra svečano je otvoren nacionalni simpozijum Šećerna bolest 2023, ne samo glikemija, u organizaciji specijalne bolnice Merkur. Akademik profesor dr. Nebojša Lalić, predsednik Republičke komisije za dijabetes, otvorio je simpozijum koji je ove godine okupio više od 200 lekara iz svih referentnih univerzitetskih centara Srbije, Novog Sada, Kragujevca i Niša. Predavanja su održali profesori sa medicinskih fakulteta. Tim lekara Merkura kao nacionalnog edukacionog centra za dijabetes i vodeće ustanove kada je ova bolest u pitanju, bio je aktivno uključen u predavanja na teme edukacije, prevencije i terapije dijabetesa. Primarius dr. Danijela Karamarković i dr. Vladan Miodragović bili su predavači na panelu na temu nutritivna medicinska terapija i fizička aktivnost u specijalnoj bolnici Merkur, praktični aspekti. Između ostalog, u trećem danu simpozijuma imali smo čast i zadovoljstvo i da mi domaćini predstavimo svoje iskustva kada je u pitanju medicinska nutritivna terapija i fizička aktivnost i da prenesemo na sve naše kolege iz cele Srbije kako se u specijalnoj bolnici Merkur sprovodi program edukacije. Naravno, ja sam imala temu medicinske nutritivne terapije i naše iskustvo kada je u pitanju ishrana i pravilna ishrana, verujte mi, ta znanja i iskustva koje mi imamo u praksi su izuzetno dragocena za sve kolege, čak i kolege iz kliničkih centara. Imali smo to zadovoljstvo da prikažemo praktično kako to kod nas izgleda i mislim da je onako što kaže zadovoljstvo da možete da predstavite svoju ustanovu na taj način s jedne strane, a s druge strane nešto što su se profesori posle složili posle naših predavanja, da bi što više praktičnih aspekata trebalo da bude na ovakvim simpozijumima. Na ovom našem simpozijumu, sedmom po redu, učestvovali smo i koleginica Danijela Karamarković i ja ispred specijalne bolnice Merkur, gde smo se trudili da predstavimo neke praktične aspekte šta to mi u stvari radimo u Merkuru. Pa to su neke dve najbitnije stavke u lečenju šećerne bolesti, ishrana i kako to mi radimo u Merkuru, to je koleginica Danijela pričala o tome i ja sam se malo osvrnuo na fizičku aktivnost koju mi sprovodimo ovde sa našim pacijentima. Tako da generalno to je naišlo na jako lep odjek što se samih učesnika tiče, gde su mogli da čuju neke najnovije preporuke iz oblasti endokrinologije koje su nam izložili naši profesori sa svih fakulteta u Srbiji, Beograd, Novi Sad, Kragujevac i Niš, a i neke praktične aspekte kako mi to sve sprovodimo ovde u Merkuru. Specijalna bolnica Merkur je proteklog vikenda po sedmi put bila organizator nacionalnog simpozijuma. Imam zadovoljstvo da kažem da je naš simpozijum održan kako je i planirano od 15. do 17. septembra, da su nam se odazvali svi predavači sa sva četiri medicinska fakulteta u zemlji, na čelu sa akademikom profesorom Lalićem, da smo u radu simpozijuma učestvovala i dva naša lekara, dr. Vlada Miodragović i doktorka Danijela Karamarković, da je simpozijom opravdao naše očekivanja, da su pre svega naši predavači bili zadovoljni, još zadovoljniji učesnici simpozijuma. Pažljivo smo pratili sve ono što su izlagali predavači i podsjetili se, a boga mi i usvojili neke nove stvari vezane za dijabetologiju. Upoznali se ponovo sa novim tehnologijama u kontinuiranom praćenju glikemije i sve to je odrađeno baš onako kako smo planirali. Posebno smo zadovoljni što su svi učesnici programa bili simpozijuma bili zadovoljni. A mi kao organizatori možemo da kažemo da smo uradili dobar posao i što bi rekla profesorka Jotić, podigli smo lestvicu da na narednom simpozijumu budemo što bolji. Dijabetes je kompleksno oboljenje koje tokom godina napada sve vitalne organe. Zato su ciljevi trodnevnog nacionalnog simpozijuma o dijabetesu bili da se ova bolest sagleda multidisciplinarno, kao i da se prezentuju najnoviji trendovi u terapiji ove bolesti.